Dobar dan. Dobar dan. Vi ja se srećemo svakog dana ovde na keju. Da. Danas je veliki problem, kej je pust. Nema, pogotovo nema starih ljudi. Ja svakog dana izlazim na rekreaciju i šetam tu i bilo bi povoljno i poželjno da nam otvore ulicu pored 1. maja, ovde pored parkinga i pored vrtića, da imamo lepo izlaz, ceo ovaj naš... Ljudi u ovom naselju imaju pravo na to. Celo naselje izlazi, rekreira se, šetaju ovde, zašto da mu skrate? Pazarski kej je i s jedne i s druge strane dostupan i bilo bi poželjno da i mi imamo svakog dana rekreaciju, ko želi, naravno, ali da imamo izlaz. Postoje dva načina. Jedan je da ovako nekorektno preskačemo ogradu i drugi je da idemo čak okolo pa ispod mosta da prolazimo. To nije rešenje. To je rešenje da se radnje ova ulica Zanatlijska proseče pored 1. maja i pored ovog obdaništa i da se izađe na kej. Makar privremeno neka naprave prolaz. Neka naprave ili privremeno, ali zašto da se ne napravi ulica lepo, da se izlazi tu i biciklisti i pešaci i tako da. Ama imaju ljudi koji imaju imanja tu. Ima neko i dole koji si izlazi, ide si i poslom, ali kažem i rekreacija i treba malo da se i ovaj drvored obnovi, da se malo sredi ovaj kej. Da se okosi ovaj kej. Da se okosi, da se sredi, da možemo da šetamo non stop tu, izlazimo svakog dana, brate, na rekreaciju, idemo tu i bilo bi poželjno. Normalno da je dobro da se uredi ova škola i da se ogradi, to je sve okej. To pozdravljamo i pozdravljamo da se napravi ovde jedna hala sportska kao što su planirali. Ali da ne naprave balon halu, to je privremeno, nikakvo rešenje. Ama to je njihov problem, neka oni nama omoguće da kao ljudi... Sigurno neka nam omoguće ovo, a mi pozdravljamo ovo što se škola uređuje, neka to bude zatvoreno fino za đake, za tako, za učenika, da ne ulaze tu i svakakve... Da, evo pogledajte, ovi momci su napravili koš, postavili nekoga, slomio i ukrao, sve i svašta. Kad je otvoreno, tako je... Da ne pričamo šta je noć. I odakle ćete vi sad? Hoćete preskočiti? Nezgodno je da se izađe, nezgodno je da se vrati. Evo, mreža je svuda, nema izlaza. Ali nije to rešenje da se preskače ograda, nego da nam se omogući da izlazimo. Tako je. A kažem, cijelo ovo naselje, cijelo Begbašća, cijelo naselje šeta. Preko 1000 ljudi ima ovde više. Imamo ovde dosta ljudi koji svakog dana šetaju. I bilo bi poželjno i da nam omoguće i da im se zahvalimo. Sve to su morali pre nego da naprave ovu ogradu. Ako su već zakasnili, nije kasno i dan danas, što kažu, mogu da to urade. A ovde su mašine, vrlo lako mogu da se pored obdaništa napravi ovde. Ovde deca idu na ovaj brzak, tu se kupaju. Idu, kupaju se tu, da je. Svakog dana ima tu šetači. Mora da nam omoguće to. Hvala vam lepo. Prijatno. Hajde, slobodno preskočite. Hvala. Sad smo pričali, kad dolaze ovde, dovode decu da vežbaju gimnastiku, čak i u decu iz škole. Ma svakog dana dovode decu iz škole i kolima ih uvoze unutra, pa kao da je ovo poligon za učenje i za vožnju. Brate, ima parking prazan zvrli. Krenu u 1. maj. Pa 1. maj prazan parking, evo godinama stoji, uraslo je sramota, gledajte kakav parking. A još nešto, malo pre ste rekli, i ovo zemljište i ono tamo u 1. majskom cvetu je gradsko. To je opštinsko gradsko zemljište, pa oni mogu da nam 3-4 metra da naprave uličicu, da nam proseku tamo i da naprave prolaz. Hvala komšija. Molim, prijatno. Prijatno šetnja. Samo pažite, ovde 110 prepone. Ajde, zdravo. Ne, ne, tamo ne može. Tamo je gvozdena ograda. Ne, ne, ne može. Samo tu. Tu spuštite, tu plastično pa prođite. Bravo.